Veljko Ražnatović i Bogdana Rodić danas su se zavetovali na večnu ljubav u hramu Svetog Save, a slavlje je praktično već počelo. U kući Rodića trenutno je veoma veselo, stigli su trubači kao i brojne novinarske ekipe, a tu se našao i poznati fotograf Dejan Milićević. On je rano jutro stigao u vilu na Dedinju da bi se potom uputio u Titel, a sada je otkrio i detalje koje niko nije znao. Od 7 jutra snimamo, radimo, snimamo celu svadbu, snimali smo pripreme, šminkanje, Ceca, Anastasija, sve. Devojke izgledaju magično, niko nije uplašen, muzika je, veselo je, sve je perfektno, nema razloga za paniku, sve je super, sve je pod kontrolom. Veljko je sa svojim kumom, sa njim se snima specijalan običaj koji Grci imaju. Nisam znao da je toliko različito od našeg kumstva, ispričao nam je Dejan Milićević.